Bunga Bunga afera ulazi u drugu nedelju, a Dragan Marković Palma obilazi ovih dana televizije i informiše javnost o tome kako mu je i kako sve ovo podnosi, Dragan Đilas i tako dalje. Zašto i tako dalje? Čućete i tako dalje. Poštovani građani Srbije, neću reći da mi nije teško. Teško ja ovo podnosim i taj moj vizualni izgled ne pokazuje. Ali je laž. Neću da plačem kod Dragan Đilas kao tetkina strina plače kako ne znam ovaj i onaj. A šta ćeš ti bre Đilase da pališ baklje i tako dalje da za vreme kada lekari leče narod, kada pomažu i tako dalje, a ti zloupotrebljavaš taj aplauz u tom vremenskom periodu i tako dalje. Kriv je. Kriv je? Šta kako? Šta na osnovu čega? Šta bre kako bre suđenja? Pa evo, presudite sami. Je li normalno da neko ko se kao nešto pita u ovoj zemlji, neko ko je bukvalno vlasnik celog jednog grada i dela paralije, konkretno Plićaka, dakle, je li normalno da taj neko na televiziji govori na ovaj način? Da skandalozne rupe u informisanosti popunjava sa tako dalje. Rupe u logici, tako dalje. Rupe u elokvenciji, tako dalje. Na kraju mu od celog onolikog Palme ostanu samo nekakve i tako dalje rupe. Žali Bože materijala. Dakle, Đilas nije palio baklje. Đilas je ono 619 miliona, sećate se, a baklje su palili ovi šatro vaši koji bi sad trebalo da vas brane, ali je nestabilno vreme, hoće kiša, neće kiša, pa je nezgodno za bakljadu. I zato vam možda ponekad deluje da vas kao jutku puštaju niz vodu, ali nije, baš nije, nego ova prognoza. I ovo, tetkina strina. U trenutku kad ste optuženi za podvođenje, pedofiliju, za te vaše bunga-bunga žurke sa devojčicama i devojkama, možda nije baš najmudrije da nekoga vređate sa tetka strina. Makar se u javnosti ponašajte kao da poštujete žene. Folirajte se malo. Što se kaže, budimo ljudi iako smo palme. Iako bi se možda i televizije koje dovode u goste osobu optuženu za podvođenje maloletnih lica mogle optužiti za... da kažemo nemoral, ili makar kako vam bre nije gadno, moramo da priznamo da pojedine kolege umeju da ubace i po neko nezgodno pitanje. Ivica Dačića, evo i njega napadaju, Ivica Dačić i ja smo koalicioni politički partneri. Ivica Dačić i ja smo u proseku svakog drugog dana zajedno. I čekajte, šta je tu sporno? Gde ste zajedno i kada? Tokom dana na sastancima ili uveče? Pa, zini da vam kažem da smo zajedno. Molim? Pa nismo u krevetu sigurno zajedno. Ja ne znam, nisam rekao da ste u krevetu. Pa nismo u krevetu, Filipe. Pa pitam vas gde ste zajedno. Pa gde smo zajedno? Pa ne, ja vas pitam gde ste zajedno. Pa gde smo zajedno? Beremo trešnje, evo sad kopamo kukuruz. Posećate me. Zanimljivo, gospodin. Ili, otko znaš, možda mu se svideo Palmin bunga-bunga zahvat, pa je spreman i za drugu rundu. Ali to već ne bismo smeli da prikazujemo u ovom terminu. I zato se vraćamo na Happy da čujemo kako bi ova afera ipak mogla da se iskoristi u neke dobre, pozitivne bunga-bunga svrhe i tako dalje i tako dalje. Čak sam i rekao, evo da vam kažem šta, juče sam malo se žalio, rekao sam brendirat ću autobus gde piše bunga-bunga, DMP, majke mi vam kažem. Bunga-bunga. E, bunga-bunga. I idem, počinjem od Preševa do Subotice, gde god vidim Dom kulture, stanemo. I to, bit će 50 devojaka, od toga 37 njih su sportisti kickboksa, judo i karate. Ne, čekajte, gospodin Palma, nisam baš razumeo šalu. Znači, te devojke i vi vozite se autobusom, dođete u Dom kulture i onda vi i te devojke pred publikom radite šta? U okviru bunga-bunga turneje. Možda i bolje što nisam razumeo vic. Ali evo, da ne bude da samo kritikujemo, jedna lepa vest za sve dame u Jagodini. Bićete plaćene. I to više nego do sad. I ja, na primjer, šetam 2 kilometra, 2 sata. Zato što me zaustavljaju, stanem, rešavam probleme ili kažem mogu, ne mogu. I jedini grad koji davao pomoć građanima, ono 2000 za gospodina i 3000 za gospođu, sad ću da povećam za gospođe 4000, a za gospodu 3000. Pa lepo, 4000 za gospođu Jagodini je dobar potez, verovatno će namiriti potrebe Jagodine, ali pošto je slučaj Palma izmešten u Kraljevo, možda ne bi bilo loše da gospodin Marković sačuva neku hiljadarku i za taj grad, i tako dalje. I taman kada se činilo da ova afera odlazi u zaborav, jer nekako,
Šta ja znam, Palma i to njegovo društvo funkcionera i biznismena na žurkama sa maloletnicima. Prosto nije dovoljno šokantno i bizarno. Priča je dobila neočekivani i upravo bizarni obrt. Mega obrt. Dovoljno reći Mića Jovanović. Optuži Palmu i pali. Naime, u intervju za Novu RS, profesor Jovanović je vrlo direktno, detaljno i precizno opisao Palmine žurke i potvrdio da se na njima dešava baš ono za što se Palma tereti. I više nego potvrdio. Palma sedi na čelu ovog stola gde su državno i opštinsko rukovodstvo njegovo. Jedna od devojaka ga češka po ćelavoj glavi. Čekajte sad, profesore, devojka koja češka Palmu po ćelovoj glavi ne dokazuje ništa. Palma je prosto čovek takvih gabarita, kabast. On gore najdalje do uveta može rukom da dobaci, a dole isto pomoć prijatelja mora, ne može kako. I šta ste još videli? On je imao čudesni neki zvižduh i prstom pokaže na devojku za susednim stolom. A zatim prstom pokaže pored koga će da sedne. Već vidim jedno od ključnih pitanja tužilaštva na suđenju Palmi. Moli se gospodin Marković da sudu predstavi svoj, citiramo, čudesni zvižduk, kako bi svedoci mogli da izvrše prepoznavanje. Palma šta će, krene. A ispred suda, u tom trenutku, odjednom se kao omađijan okupi veća grupa žena, teško je proceniti, ali negde okolo 393. Izvinite, profesore, i šta je dalje bilo? I tako je on, posle malo pića i tako muzike, počinio da raspoređuje podmladak, omladinu Jedinstvene Srbije na aktuelne funkcionere opštinske države. Isključujući, naravno, SNS. Dakle, podmladak Jedinstvene Srbije na opštinske i državne funkcionere, ali samo da naglasim, i to bez ikakvog posebnog razloga, evo, prosto palo mi na pamet, isključujući, naravno, SNS. Ali zašto naravno? Jel SNS-ovci ne vole žurke, samo rade, ili vole žurke, ali su baš u vreme Palmine žurke imali svoju SNS-žurku, ali više neku radnu zabavu, sastanak, brainstorming, dobro, samo storming. A svakako bez dodirivanja podmlatka. I meni je jedna bila raspoređena, da budem iskren, da vas ne slažem. E, onda kad mi je rasporedio tu neku klinku, koja je bila 18-19 godina, ja sam ustao, rekao svom vozaču da spremi automobil i vratio se za Beograd. Evo, to vam je ne 99%, nego 199% istinita priča. Ja se kunem u život. Pa, čak i bez ovoga kunem se u život, ovo svedočenje mi deluje vrlo realno. Čak i bez 199% istinita priča, potpuno mogu da zamislim neku ekipu funkcionera kojima Palma čudesnim zviždukom dodeljuje što profesor reče svakom po podmladak. A nekako mi se i Mića Jovanović savršeno uklapa u atmosferu tih zabava, što ga ne čini ništa manje, molim vas, uzbunjivačem. I to uzbunjivačem koji nije nikakav disident, prognanik, opozicionar, već naprotiv, uspešan čovek, blizak vlasti, svakoj. Ipak, ovaj neočekivani izliv uzbunjivaštva profesora Jovanovića, koji smo nazvali Optuži Palmu i pali, dobio je ubrzo i nastavak. Optuži Palmu i pali u hit tweet, pa Palmi u lice reci zašto ga optužuješ. Gospodine Jovanoviću, vi ste rekli da ste kao pasivni posmatrač bili na otprilike desetak proslava koje je organizovao Dragan Marković Palma, da ste viđali državne i opštinske funkcionere kao i Palmu, da zajedno sa devikom odlaze u nekakve posebne sobe. Palma vam je pokazivao kako te prostorije izgledaju i to je kao pravi bordel. I zatim dalje opisujete za jedan od portala opozicionih. Ili stojite iza ovih reči ili ne? Šta se desilo? Javi se novinar i zbog dve stvari isprovociram i ja kažem nešto što je uglavnom istina, ali sa jednom malom nadgradnjom. Istina sa jednom malom nadogradnjom? Pa tomu dođe kao neka još istinitija istina, mega istina. Istina veća je od 199% istina i od kunem se u život istina. Molim, izvolite profesore, još detalja te sramotne žurke. I sada mora još nešto da kažem. Jeste da su to bile i devojke i službenice, ali tu ničeg lasivnog nije bilo. Žurke
koje sam ja četvrtkom pravio na Megatrend univerzitetu su bile potpuno iste. I ja moram da se korigujem, bio sam stvarno ljut, ako će gospodin Palma da prihvati jedno drugarsko izvinjenje, ja se javno izvinjam, malo sam preterao, ali jeste da su tu bili devojke i žene, međutim nije bilo niti podvođenja, niti bilo čega lacinog. Evo ja se dobrovoljno, javno prijavljujem da budem svedok odbrane na suđenju gospodinu Palmi. I kakav obrt! Od potencijalnog svedoka optužbe do dobrovoljnog svedoka odbrane i to za manje od 48 sati. Pa duže je Jutka bio na slobodi nego što je profesoru trebalo da od istine dođe do istine sa jednom malom nadogradnjom. Naravno, da nam je svima poznato da su istina i Mića Jovanović u prilično neobaveznom odnosu. To je već decenijama jedna otvorena veza, što bi mladi rekli kombina. A mi više ne znamo ni da li je Mića Jovanović prava osoba, da li je stvarno profesor fakulteta, da li je Mićin fakultet stvarno fakultet, da li su diplome tog fakulteta prave diplome, a doktorati pravi doktorati. I ko, molim vas, može sad sa sigurnošću, ne od 99, nego od 199% da potvrdi koji je pravi profesor Mića? Je li onaj Mića sa Nove RS, kome je Palma rasporedio podmladak od 18-19 godina da sedne pored njega, ili ovaj Mića sa Pinka, koji se izvinjava Palmi i nudi se za svedoka da ništa lascivno nije bilo? Pazite, jedan Mića sigurno govori istinu. A mi se zapitajmo koje su šanse da na Pinku bilo ko govori istinu i tako dalje.